zadovoljstvo da najavim jedan zanimljiv kulturni događaj koji će se ovih dana odigrati na Staroj planini. Reč je o jednoj svečanosti koju smo mi nazvali Majkole Stara planino, povodom 25 godina mog rada na filmu, i u isto vreme bit će projekcija mog najnovijeg dugometražnog dokumentarnog filma pod nazivom Iza čarobnog vela Stare planine. Ovaj kulturni događaj će biti organizovan u selu Pakrašnica u petak 28. augusta sa početkom u 20 sati u organizaciji Mesne zajednice Pakrašnica. Pozivam sve prijatelje, ljubitelje prirode, meštane i ljude koji su iz tih krajeva da posete ovu manifestaciju, da se malo družimo, da se na neki način posetimo na neke naše uspomene, da evociramo sećanja kada smo tamo živjeli, a u isto vreme da damo doprinos da ipak se na neki način vrati život na Staroj planini. Ja zaista se zahvaljujem meštanima mesne zajednice Pakrašnica što su uzeli učešće u ovoj organizaciji ove svečanosti i kulturnog događaja. Ljudi koji se trude da zaista vrate život na tim prostorima koji je nekad bujao, nažalost, sada su tamo ostali samo stari meštani, a nekad je bilo mnogo više ljudi, mnogo više mladih ljudi. Evo prilike da ukažemo na neke vrednosti Stare planine, a i sam film Iza čarobnog vela Stare planine u stvari govori o biserima Stare planine, o vrednostima tog podneblja, o bogatstvima, i u isto vreme taj film daje jednu poruku da na neki način podignemo svest kod ljudi da vide koje su prave vrednosti, prava bogatstva našeg podneblja i da na neki način se potrudimo da ih očuvamo za buduće generacije. Film, kao što sam rekao, govori o bogatstvima, o biserima Stare planine, kao što su vode, šume, biljni svet, životinski svet i tako dalje. Inače, film je sniman skoro dve decenije i mi bi bili zaista srećni da tamo dođe što više ljudi, da se na neki način život vrati na Staroj planini kao što je nekada bio, kada su sela bila puna, kada je bilo puno stoke, kada se čula svirka pastira, kada se pravio čuveni staroplaninski sir i kačkavalj, ćilimi i tako dalje. Se čuo i deči plač, deča graja i muzika, svadbe, veselja, slave. A zaista Stara planina ima izuzetne vrednosti i prirodne da bi mogao tamo neko da živi. I eto, kažem, sam film je u stvari pokušaj da se na neki način ukaže na vrednosti našeg zavičaja koje treba da sačuvamo za buduće pokoljenje. Sudbina na reku bistru odvede, vido devojče ubavo.
teče ubavo. Ko bela vila zanosno, crne nju kose padoše, nad brzu vodu planinsku. Se belo umiva, muči mi dušu ovčarsku. Majko le, stara planino, celu te majko ja projdo. Takvu lepotu što rodi.